Ante Dješkove, autora Ivana Mrčanaja Dišlarova, izvješćena mučenica prvog razreda Ana Leona Lončar, koja dolazi iz glazbene škole u Varaždinu, a mentorica je Patricija Harjač. Ivan Bečenaj Tišlarov, Ješkovo. Ješkovo je Drava napravila dok je naše pole podronila. Duboko je v pole zaglobala i podkovu grdu napravila. Sušila se kreša šumu, napravila kvara i nesreću punu. Nije ona dugo tud pak išla, na drugu stranu nazaj pak otišla. Ovo tu je pak nam ostavila i trgati dale nastavila. Ostavila nam je tu pak ovo koje denes zovemo Ješkovo. U te vodi konoplje smo zamakali. U te vodi belilo smo prali. U te vodi smo se i kopali. U te vodi konje, krave prali. U te vodi ribe smo lovili, s ribićima se jagmili. Ribiće smo ptiće zvali, koji su nam ribe krali. Da, da, bi se zaleteli i pukao ribu, oni bi si zeli. Počela je tu i trstina rasti, za plafone počeli plesti. I rongoza tu je puno bilo, zmeđi morja žet se dohađalo. Sa okolo, zlo plaće me cvelo, pak je sa okolo lepše bilo. Imam kre brega šulje rasel, voli puno da me donesel. Koji su se u tu vodu zagazili, na šula su se napičili. Nikaj više Ješkovo se ne događa, niti kakvu koristku se ne nahađa. Konoble se više ne močio, trstinu i rongoza više ne trebaju. Ni ribići ptice više ne letio, jer za jesti rib više ne imaju. Nima više ribe, ni ribića, ni na bregu vtek njenoga putića. Se je prešlo. Se je vmrlo i na Ješkovu se je izumrlo. Jedina su još lopoći mali cvesti dale tu ostali. Se je drugo za naveko tišlo i nigdar nam više nebo došlo.